Halo Dine, pa evo čitam neš bit na otvorenju ovog Sarajevskog filmskog festivala. Šta je reč, je li istina? Jest, pa što neš doć? A strado od pozada? Pa nisi mogao sjediti u avionu 12 sati. Pa bolan što nisi podmazivo. Što to ne podmažeš svaki put? A nestalo ti bilo materijala. Pa bolan na njim VD četeres ako ništa malo špricni samo. Čuj, nema VD-40 u kući. Pa bolan, to svako domaćinstvo mora imat. Bez toga nema kuće bez VD-40. Šta god škripi, vrata škripe, samo cc i ne škripe više. Krevet škripi, podmažeš. Znači, za sve se može upotrijebiti. Moj Dine, i sad bez tebe to sve mora proći. Pa hoće li bar doći ona Hana Bataković iz Zagreba? Neće ni ona, pa šta je s njom? Šta je reći? A kad se zadnji put gola slikala, gaće izgubila, pa ne može da i nađe. E pa stvarno, pa kakvo će to biti otvaranje bez vas? Niđeve, pa ima li bar ono dževe na odorano što se pobuli pred Ramazan? A moljci joj pojeli. A ja to ona samo pred Ramazan obuče. E pa ne znam, pa ne znam, neću ja to gledat, taj otvor, to me ne zanima. Ma nema bez vas, nema smisla.